šestoro ide dalje, četvoro ne ide dalje, to ste vi odlučili, mislim zajedno sa publikom. Sada ćemo pogledati 11. Je li to u redu? Ajde, može. Mislim da znate čisto matematika, kako stojimo s matematikom. Izvoli. Zdravo. Znam da te zbunjuje što je tiho, ali to je zato što sada dobijaš 30 sekundi da se predstaviš našem žiriju i da zaslužiš šansu da to isto uradiš i pred ovom pravom publikom. Predstavi se samo. Ja sam Pavle Novaković, dolazim iz Podgorice, imam 16 godina. Izvoli. I sin sam Mr. Bina. To je ta čuvena podgorička energija. Grecija, neće. Ja sam spremio kao... Nemoj da nam pričaš da je spremio, ajde. Cepaj, cepaj. Svud oko mene ljudi, žene, pozidu senke pripijene, pružaju ruke i duha meni, u ludom ritmu zaneseni. A ja, ko na pustom ostrvu, a ja... Ko na pustom ostrvu. Lijen je tu. Evo ga. Evo ga tigar. Je panter. Alo, ja sam Dinko Bilić. Izlazi vanka. Izlazi vanka, jel ti jasno? Alo. Naravno, Džone! Pa naravno, Džone! Katarin, dodaj mi tu ćurku. Kenji Knajp, ekstra programiran nož sa nevjerojatnom oštricom, reže baš sve. Ne, Džon, slomit ćeš nož, nemo. Katarin, ne brini, ovaj nož je programiran za takve stvari. Šta je bre ovo? O, Džon, nevjerovatno! Pa kako to radiš? Molim te! Pokaži mi, pokaži još nešto što možeš s tim nožem. Katarin, dodaj mi taj keramički stup. Nemoj, Džone, slomit ćeš nož. Nemoj, Džone. Katarin, dodaj mi taj keramički. O, Džone, nevjerovatno, pa ispušit ću ti ga. Alo, Džone, alo. Alo. Izlazi vanka! Ne možeš tako pričat sa mnom. Čekaj, čekaj, izvini, Marko me zvao. Dođi samo malo ovde. Mislim da samo da probamo nešto da bi ga... Čekaj, možete ti dati neku sugestiju. Čekaj, Marko, jesi se šokirao? Šokirao. A što? On nema taj nož! On nema taj nož! E, znaš šta bi ti samo zamolio? To smo imali s jednim kandidatom pre toga. Jako ti malo vidimo lice kad si iz profila. Recimo, kad tako menjaš ta dva lika iz te reklame ili čega li. Ajde ih menjaj, a samo gledaj pravo u nekog. Znaš, ne moraš da se ti okrećeš, nego, znaš, recimo, razgovaraš sa mnom i pričaj meni za tog Džona. Ajde, molim te. Ajde ti budi Katarina, nek čovjek bude Džona. Evo, ja ću budi Katarina. Može. A čekaj, šta je to? Je to reklama? Jesi razumeo? Jesi razumeo da bi te videli, da bi ti videli izraz lica? Mislim da su ti dobre promene. Mislim da su ti dobre promene. Ali te ne vidimo dovoljno dobro, znaš. Znači sve je super, sve isto od pola recimo vrati, jer može? Imaš treme? Malo? No, malo. Dobro, pa vidi, svi te vole, gledaj plavo. Ti budi, gledaj. Mare, potrebe. Mare! Ti si znači Katarina. Na. Ali čuo si kako se završava skeč. Ja sam spremna da idem do kraja. Dobro.
Može. Može. Kenji Knife, ekstra program na nošte nevratnom oštricom. Katarin, ti li bilo ljubazno da mi dodaš tu ćurku? Nemoj, Džone, molim te. Katarin, molim te, dodaj mi ćurku. Nemoj ćurkicu, molim te. Katarin. A jes, Katarin. A, Katarin? Ode ćurkica. John, ako ne John, ja ću ti ga ispušiti. Sad ja ću. Ajde, molim te. Ajde, samo sad budi Katarin. Ko si ti sad? Samo Katarin. Samo ona, sad budi ti ona. A ja ću, evo, maca ti je John. Ajde. Dodaj mi Milana. Ajde, stvarno, Maco. Ne, ne mora ovo više, ajmo, jel imaš dalje nešto? Da, mi nešto drugo, da. Ne, ali ovo je Katarina, ovo je žensko, znaš, zato... Do, Mare, samo pusti ovo dečko. Jel imaš nešto drugo još? A, ne, znam. Pa dobro, je moj. Pričat ću vic. Izašao momak napolje da ispuši... Eto, već je ispričao. Dovoljno. Odmah si nasmeja. Nasmeja. Tebi to nekako ja bi ostavio. Ma, molim te, pričaj, ali njemu se obraćaj i to je uvek da ti se vidi lice i sve. Maci, pričaj vic. Znači, izađeš ti i... Ovo je što si počeo, kad si ti se nasmeja. Možda ne počinje tako, ali... Izađe momak napolje da zapali... Emisija edukativnog karaktera. Ima tri varijacije, ali ima i treća šta je izašao momak. Ne znam. I zapali joint i sad kako ga puši i majka krene da izlazi iz kuće, pošto je krenula kiša da pada i kaže, sine, uđe u kuću, kiša pada. I ona puši, padaj napolje, majko! Možemo da glasamo? Možemo, kako da ne. Ajde, izvolite. Sa zadovoljstvom. Op, op. Dušice. Mislim da ovo znači da. Može. Ti ideš u sljedeću emisiju sa 5 glasova. Stani, stani. Nemoj da si uplašen i zbunjen. Možda će ti nešto reći. Pa ništa, ja imam samo ti kažem da... Ovo sve se jeste baziralo na jednoj improvizaciji, ali ti s sobom nosiš jednu tako divnu energiju da ja kad sam te vidio, ti si lep dečko, ali ja kad sam te vidio, meni je osmijeh bio na licu. I ti to nešto imaš, neku energiju koju prenosiš nama, zaista ne znam kako da je objasnim, ali to je valjda taj talenat neki koji ne objašnjim, ne možeš ga verbalizovati, ne znaš kako da ga definišeš, ali ti nešto imaš. Ja se nadam u sljedećoj emisiji da ćeš biti još bolji. Ti si pravi onaj nebrušeni dijamant, znači ti si materijal s kojim može užasno mnogo da se radi i da se napravi. A i ne mora, pogledaj Živića. Ali ti imaš to, evo, baš ovo što Andrija priča, ti imaš taj prirodni šarm, neodoljiv, i imaš, to je verovatno i talenat. E, sad s tobom stvarno mora da se radi. Ti si tipičan primjer nekog od koga može nešto da se napravi. Samo mora da se to sve uobliči. Ovo, sad ti kako si nastupio, to je totalno ono nabacano, zbrda i dola, bez ikakve koncepcije. Samo eto, sve što znam... Ali ima i godine, ima 16 godina. Ne, naravno. Mladiće još polako. Ali još ti kažem, ideš dalje. Da se zaljubi, devojčica. Ali još ti kažem, ideš dalje. Čekate novi nastup. Pa boca, vi ćeš... Pa malo posloži. Biće sve ozbiljnije i ozbiljnije. Dolaze neki novi ljudi, talentovani. Moraš to malo da, naravno, pomoći ćemo ti mi to malo sa savjetima i to. Ali, u principu, ja mislim da ti možeš da budeš dobar zabavljač. Super. Dragane, Marko. Maco, imaš nešto? Odličan si, drag si, ali moraš napraviti nešto što zaista će te dovesti u sam vrh danas, sutra, nekog najkomičara ili najzabavljača Balkana. Znači, molim te, tu svoju harizmu, sigurno talenat i sve ono što posjeduješ, lipotu, sve ono što je primamljivo, okej, to je jedno.
možda i u drugoj emisiji, u trećoj, ne sigurno. Molim te, već od sljedeće, da napraviš nešto što nije improvizacija, jer improvizacija mora imati punktove koji su jako dobri. Hvala ti. Pavle, ti prvi put nastupaš ovako. Da. Prvi put, a? A ne, mislim, jeste ovako pred kamerom prvi put. E, to. Vidi se da si imao tremu. Evo, sad si to prošao. Sad od sljedeće emisije ti vladaš. Dobro, znaš, to i to tvoje telo je gipko. Da. Dobro je, to je nekako, pored svega što ste rekli, to ono što, znaš, ona stara priča, gluma je, kaže, ne znam, tu i nešto treba ovdje da bude, znaš. I ti imaš to, ti nešto Bog dao, neko ludilo u tebi koje je dobro, koje je odlično. I sve su oni rekli, momci, mislim, lepo se spremi za sljedeći nastup, budi onako, ne budi tako haotičan. A pošto publika nije vidjela tvog sekvence Elvisa tamo što si nama izvaja, hoće samo za njih 5 sekundi, a? Može. Ajde. Ali samo refren. Samo refren. Gledajte ovo ludilo, molim vas, ajde. I'm not here. Ajde. My life is the greatest advisor, greatest advisor. My God, the greatest advisor. So I will take a part. Viva Luasex. Viva Luasex. Viva Luasex. Hvala ti, vidimo se u sljedećoj emisiji. Ciao. Aj. Viva.